obično ne bude. A ti kreni ovdje, podi ulažni pik. Sad je mogu da prođe. Sad je, nije, znači nije bitno, nije bitno. Moraš samo brže da prođe. 31 Kovic, znači slušajte me, danas Kansija pas ide po sljedeću. Znači isme na obrnite još, nemoj da ga da gleda. Znači pustite, nemoj da ide na pol. Ja idu patim u skop, pravo ovu loptu, malo što što. Ajde, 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 da se rezervni igrači Pirota vrate na svoje